Počinje novo jutro. Danas je četvrtak, 17. avgust. Meni je sad u glavi 1. september, polazak u školu. Krećeš u školu? Krećem, da. To je drugi razred, da. Drugi, dobro. Mnogo mi je brzo prošao ovaj raspust. A prvi razred, jel? Jesi čitala lektiru u toku rata? Dobro. Biće vremena. Idemo odmah da vidimo. A reče Sarapa da će možda biti još oluja, da li se on to šali ili već ima neke informacije. Infostudio počinje prvi nacionalni dnevnik. Tako je, nacionalni. Vodovod najavio je da će zbog radova danas od 8 do 22 časa bez vode ostati potrošači u nekoliko ulica na Starom gradu i Paliluli. Ostale najvažnije informacije donosi... A mi ćemo sad u... Nastavljamo dalje zašto je kompanija Telekom Srbija postala glavna meta takozvanih kosovskih vlasti i da li je retroaktivna primjena zakona koju forsira Priština u potpunom neskladu sa međunarodnim pravnim standardima. To je tema o kojoj razgovaramo sa direktorom Telekoma Srbije Vladimirom Lučićem. Dobro jutro. I ovde u Beogradu neki beogradski mediji su objavljivali tekstove upravo na tu temu. Kažu suprotno zakonu Telekom kupio 4 mala operatera na Kosmetu za 20 miliona evra. Pa dobro, to je... Faktora kada ste imali ranije probleme. Šta sad očekujete? Kako vidite rasplet ove situacije? Pa faktor koji će da reguliše i slobodu izražavanja i toku se priča o demokratskim vrednostima. Jeste. Da, mi pa... Mi sada prelistavamo štampu sa novinarom Večernjih novosti. Toliko... Pa dobro, ali treba upozoriti ljude. Treba dati glasova na kontejner izborima. Pa šta smo... Ne možemo... Da, naravno... I da nastavimo s ovim. To smo pomenuli, jeste serija tih tekstova u različitim medijima koje su bile usmerene protiv naše države, ali evo imamo danas u Srpskom telegrafu poslanik Bundestaga Josip Juratović je ofirao Vučićeve protivnike. Kaže, srpska opozicija traži sankcije za svoju zemlju. Zatvaranje Slavine nije moja ideja, to nam stalno govore demokrate iz Srbije, otkrio je Nemac hrvatskog porekla, koji inače nije naklonjen Srbiji. Jednostavno, vrlo često se... Josip Juratović je hrvatski poslanik. To gube utakmicu. Pa da, i da je to kao ono ko gubimo. To otkrivanje da i opozicija traže da se Srbiji zavrne Slavina, je li to iz iste kuhinje dolazi? Naravno, pa mi govorimo o jednoj politici naše opozicije. To proverava Vukašin. Ja imam ja možda vidio zapadnu Nila, šta misliš? Nije ovaj taj komarac. Vidiš da se nije možda zapadnu Moravu maksimalno. Čekaj, nisam hipohondar, ali koji je trno peti mene odnosi. Ima i malo ljudi koji to rešavaju. Ali nisam hipohondar, stvarno. Ali evo da kažemo, dnevni list Alo Milica Živković, koja je prebila manijaka, otvorila je dušu za Alo. Ona kaže, žene, udrite nasilnike. Meni je bitno da se malo zakon promeni, da na ženu ne sme da se podigne ruka, da u slučaju napada ona ima pravo da bije čime stigne, kao što sam i ja, poručuje svim damama, devojka iz Kolašina koja je pretukla nasilnika. Svaka čast, da kažem. Svaka čast, naravno, nikom. Znači to... Pa šta ako je bila preko... Sud u toj opštini izrekao je novčanu kaznu jer je turskog državljanina prebila kada je krenuo seksualno da je napastuje na sred glavnog trga u ovom gradu. U koji te grad, bogat? Pričamo o Kolašinu. Da. E, dobro. I biznismen. Pa ne, još ako je... Čemu? Ne može znati. Kakav odnos imaju prema nama, ali nekako dosta Srba letuje ove godine u Hrvatskoj. Eka to kažeš baš... I da, Hrvati skresali cijene. Ali mnogo manje nego... Ali taj narativ. Nije on nešto kako se slove taj... Sada u napočinje nacionalni dnevnik. O aktuelnim temama u zemlji i regionu razgovaramo sa samostalnim narodnim poslanikom Dejanom Bulatovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Zatvaranje Slavina, u stvari, to nije moja ideja. To nam stalno govore ljudi iz regiona, to nam govore demokrate iz Srbije i oni s pravom kažu vi ste krivi, vi finansirate te režime, vi ste krivi. Pa evo vidite, znači njima je cilj... Da oni dođu na vlast. Pa to je to ono što oni... Da dolazi iz iste kuhinje. I da negde strategija Kurtija i opozicije može u nekim stvarima da se podudari.
Pa ste, vi ste vidjeli da Kurti on... Koliko, a koliko sad... Da... Koliko vam je bilo potrebno vremena? Mnogi su se vratili sa Boga, ja na drve to da. Pitajte Matroću na reći će prvo. To se tamo, znate, one... Nekim ljudima pogorša stanje proširenih vena pošto se vrate sa letovanja. Gde su najčešće greške? Da li bi vene trebalo operisati u letnjem periodu? O tome razgovaramo sa vaskularnim hirurgom, doktorom Darijom Jocićem. Dobri noć. Pa ne može nešto spet... Pitanje samo... Kapilari su takođe problematični, naročito kod žena. Kako to može da se spreči? A postoji neki način? Pa neke magije nema. Težina svakako utiče. Težina. Za one koji razmišljaju možda da se sada prošetaju, da vidimo kako izgleda Beograd u ovom trenutku. Vama mnogo hvala što ste bili naš gost i da je uvek spreman. Filipe, nemoj sada da... Hvala ti, Filipe. Pa da, Filipe, da vidimo gde si, izvoli. O situaciji u zemlji, regionu, ali i celom svetu razgovaramo sa rediteljem Ljubišom Ristićem. On je naš gost. Dobro jutro. Bilo je takvih tekstova i ranije, ali nekako sad u istom trenutku čini se sinhronizovano. Smo imali CNN, Spiegel, Berliner Zeitung i tako dalje. Dakle, da se slomi dominacija Srbije, to su naslovi bili. Na šta je tu novo? Cija na neki način traži da se zavrne slavina Srbiji. Kao pred prvi zapad. Da svako obuzdavanje Kine preko Tajvana se neće dobro završiti. Pa... Velike Albanije, ali i protiv Velike Srbije. A u Velikoj Srbiji niko i ne priča. Pa naravno, pa kažem, moraju da balansiraju, ne mogu... Iz pravih razloga onda ne bi trebalo da podlegne pa bilo ko od tih kojima se omogući da to rade. A slatko je to. Slatko je to, jesi i obeća se zaštiti. On burne reakcije zbog srpskog filma u prestonici Bosne i Hercegovine, opet hajka na Srbe. Sarajevu zasmetala ratna drama o spasavanju američkih pilota u Drugom svetskom ratu. Evo nešto iz vaše oblasti. Sarajevski... Da, tamo nema tamo mnogo. Bono. Ljubavi, već samo interesa. A nama je od interesa. Nema najtežih pitanja, ali pričamo o ovoj orkestriranoj kampanji protiv Srbije, kada je reč o stranim medijima i tekstovima koji su se pojavljivali. Negde, evo, Ljiljana Smajlović kaže strategija Kurti je opozicija osmislila ista ruka. Sa druge strane, pominje se i poslanik Bundestaga Juretović koji kaže da je od opozicije zapravo čuo ideje da se Srbija treba sankcionisati. Nažalost, tu... Milošević je tada u Beogradu držao... Ali samo da kažemo... Čekaj, sad ću se nekud... Milošević... ...ti dominaciju Srbije, je li to neki znak da smo mi na dobrom putu? Svi problemi Srbije proizvrši razvojeno... Bilo je zanimljivo u svakom slučaju, hvala vam što smo našli. Jeste, da vidimo gde ste... Iako sme, Ljubiš optuži da je... Putnici... Naš gost danas je osnivač sastava Srpski pravoslavni pojci, Marko Kačarević. Uskoro ćemo sa njim razgovarati, ali prvo gledamo spot Volim te Srbijo. Pa lepo, je li tako? Smo najavili Marko Kačarević. Da, dobro jutro. Pa neki... U Subotici, peti kamp srpske tradicionalne muzike od 26. do 30. avgusta. Ko će tu učestvovati? Tako je. Pa naš sastav, pored izvođenja... Obasipaju raznorazne ružne vesti. Vi ste pokrenuli prvu internet platformu despotsrpski.rs. Promovišete izložbe, predavanja, koncerte, programe za decu. Tako je, pa nismo želeli da se... Najljepše na gostovanju. Mi za kraj slušamo Ajde Jano. Tako je. Ajde Jano, a po malenkost, a sada... Da, vidimo se. Ajde Jano. Ćemo se našim temama. Ako ujutru ne možete da stanete na jednu ili obe noge od bola u peti, moguće je da imate takozvani petni trn. Šta je potrebno preduzeti u tom slučaju? Reći će nam fizioterapeut i kiropraktičar Doma zdravlja Vest Medic Miloš Mrkić. Miloše. Koliko će vam i služiti još na ovaj način? Ne. Ja učeš. Kako mi? Ja. Apsolutno. E, dobro. Svaka peta osoba alergična je na polen, a od 24 biljne vrste koje su na našem području mere kao alergeni, ambrozija izaziva najburnije reakcije. Sezona polena ambrozije već je počela. Svi koji pate od ove vrste alergije poslednjih dana žale se na pojačane simptome. A zbog čega je to tako, objasnit će nam alergolog i pulmolog profesor dr. Zorica Plavšić. Dobro jutro. Koji imaju probleme sa, ajde kažemo, ambrozijom. Postoji li neki vid prevencije kako bi se oni osjećali bolje? Zakači se na gornju zvokožu. Ovo je mali. Koja ostara pa da bolje spava noću kada ima problem. Vrlo je malo. Savjetima ništa da krenem ja. Gde će mi uopšte? Za ovu godinu mi je kasno. Kamere na uniformama od 1. septembra koristit će pripadnici saobraćajne policije koji kontrolišu saobraćaj na deonici autoputa kroz Beograd i u presretačima širom zemlje. A plan je da postanu deo osnovne opreme.
Ko će tim podacima moći da pristupi? Reći će nam načelnik uprave saobraćajne policije, pukovnik Slaviša. Ovo primenjuje na autoputu kroz Beograd i presretači takođe. Kada možda se očekuje da to uđe u punu primjenu? Pa očekujem da će... Prema visokim temperaturama da ta kamera prestane da radi. Opseg rada ovog uređaja je od minus 20 do plus 50. Nema ta... Kontrole saobraćaja, to je završeno 14. augusta. Kakvi su rezultati? Pa ono kako se vozi? Ono što je zabrinjavajuće... Dobro, šta je još od noviteta? Imamo kakvi su rezultati.